Počinjem kao najmanje beba, a na kraju ću postati najveća beba na svetu, veća čak i od zgrade. Dobrodošli u moj svet, ljudi. Kao što vidite, ja sam ovaj beba ovde, pogledajte mi facu. Izgleda malo uplašeno, okej. Okay. Cilj je da jedem što više hrane, pogledajte sad, kada pojedem hleb, postanem deblji. Vidite gore da piše tačno koliko kilograma imam. Znači, ne piše baš u kilogramima, ali treba što više hrane da pojedem. I mogu čak i da se kutrljam kao što vidite, znači beba sam, ne mogu da hodam, ali mogu da se kutrljam. Svi ljudi su moji neprijatelji i hoće da me pojedu. Zato je meni cilj da jedem njih, ali još uvek sam mali kao što vidite, zato treba da se povećam što više. O, vidi torta. Znači treba što više hrane da pronađem ovde po kući i onda izlazimo napolje. Tad će da krene najveći haos jer ja igram sve protiv ljudi. Okej, kao što vidite, već se polako povećavamo i treba što više hrane da pojedemo. Video sam picu ovde, vidite ovde gore. Ali previše sam mala beba, ne mogu da dohvatim. Pogledajte ovo. O, vidi mogu. Ček. Ako dovoljno jako skočim, možda i uspem. Jes, to je to, uspeo sam. Ima ovde još nešto sa strane. Okej, idemo ljudi sada da se iskutrljamo skroz do dole. Ne znam da li primećujete, ali već sam se malčice povećao. Više nisam mali kao malo pre. Tako da idemo što više stvari odavde da uzeo. Mislim da ima još nešto u ovoj sobici. Ima hleb. Daj mi taj hleb. Evo ga neki kolačić na stolu, da vidimo da li ću uspeti da ga uhvatim. I jes, to je to. Ajmo sad polako napolje. Mislim da sam spreman da izađem u ukleti svet. Već sam dosta veći da kad smo počeli, uzeći ovo ovde, to je to. I idemo sad oficijalno napolje, ljudi. Dobrodošli u moj svet. Znači, kao što vidite, ovo je moja kućica. Okolo su sve zgrade i na kraju ću postati veći čak i od zgrada. Moći ću od zgrade da pojedem, ja se ne šalim, ljudi. Znači, idemo sad preko puta, ne smeta da se ubije nikakav auto. Za malo, uf, ovo je bilo blizu. Ne. Pregazit će me. Uf, dobro je, uspio sam. Najveći problem je što automobili mogu da nas pregaze, ali ja želim da pojedem sad što više hrane. Kroftica ispred. Ćao čoveče, tebe ću pojesti uskoro. Samo da postanem još malo veći. Oni ne zna šta ga čeka. Evo je čokolada ovde. Čekaj, jel to? Jel to rok čokolada? Ja sam tek sad shvatio da ja bebi mogu rok čokoladu da dam, ljudi. Stani da pojedemo sve ovde kod smeća. Znači sad se treba da oh my god, već sam postao veliki. Pogledajte ovo. Ljudi, već rastemo. Mogu da jedem. O, to je to. Sad možemo da pojedemo čoveka, ljudi. Pogledajte, desno se pojavio čovek i on je nama sad jestiv. Verovali ili ne? Znači sad možemo da ga nađemo i da ga pojedemo. Spremni. Vidite, recimo, ovaj čovjek je previše velik, njega ne možemo. Ali gdje je ovaj mali čovjek? Evo ga. Okej, ljudi, pogledajte sad ovako. Ja mogu da kliknem levi klik i da povraćam. Okej, to je to, kao što vidite, ja sad povraćam i mogu njega skroz da ubijem u povraćci. To je to. Čekaj, gdje? Ha, evo ga ovdje. Sad možemo da ga pojedemo i postajemo veći. Oh my god, evo su još dvojica. Dvojica na mene. Inače oni isto mene mogu da ubiju, tako da ja ću ih da pustim da dođe do mene. Pogledajte, svi su ovdje sad. Čekaj, nije fair, 3 na 1. To je čak više od 3. Okej. Idemo sad sve na njih. Sve povraćamo kao što vidite i sve smo ih pojeli. Oh my god, jel ti mene zezaš? Pogledajte koliki sam već postao. Okej, ovo sad već postaje nevjerovatno. Jel možemo sad da pojedemo velikog čoveka? Sad nas ubije i ovaj vetrogasac. Ljudi, već sam postao židovska beba. Vi sad svi ostavite like. Jedan like je jednako jedno povećanje. Tako da hajdemo da ćete vi moći da mi pomognete da se povećam. Alo, udara me ovaj lik ovde. Upade, jesi ti svjesna ja te mogu da pojedem? Nemam hrane, tako da moram da uzem što više hrane da bi mogu da povraćam, ljudi. Znači, što više jedem, to više mogu da povraćam i onda više mogu da ih jedem, logično. Tako da uzet ćemo svaki ovaj ovde, svaku ovu kesu za smeće. To je to, sve sam uzeo. Idemo sad da ispovraćamo ovog vetrogasca ovde. Okej, i to je to, pojeli smo ga, nice. Idemo da pojedemo što više ove male hranice ovde. O, evo ga još jedan iza, moram da se baš pazim. Udario me autić, ne. Uf, dobro je, vidite dole levo što piše pjuk, to znači povraćka. I sad trenutno imam baš malo povraćke, tako da treba da jedem što više stvari da bi mogo da povraćam na ljude. Oh my god, to tako čudno zvuči. Znam, ljudi, da čudno zvuči, ali jednostavno je tako. Okej. Idemo po ove ovde dve kese, to je to. Ne, zaglavili su me ovde. Ne, možda umrem sad. Ljudi, ne mogu se povrat. Ne. Poveri se. Uf, uspio sam, to je to. Sad mogu i... mogu drveće da uništavam. Čekaj, šta sad mogu i kola da jedem? To piše da sad jestimo, da imamo da li mogu. Okej, ne. Udarilo me previše. Čekaj, da ispovraćamo malo. To je to. Yes, sad mogu auto da pojedem. To mi reci. To je to, nice. Oh my god. Sad sam već prilično velika beba. Kad sam veliki, malo se teško kontrolišem, ali cilj je da postanem što veći. Zato gledajte obavezno do kraja videa da vidite koliko ću daleko da dođem. Gdje su sad vatrogasci da ih malo povraćam? Alo, vatrogasci, što ste se uplašili? Dalje vratite se. I ovo vatrogasni kamion. Čekaj, ti mene zezaš. To isto mogu da uništim kao što vidite ovde. Idemo povraćka na to i onda možemo da ga pojedemo lagano. Ima još 50 kelta. Ajde, još 20. I to je to, uništili smo ga, ljudi. What? Više da imamo još četvoro njih kao što vidite na sred ekrana, ali sad sam već ogroman, ljudi. Znači ja sad kao što vidite mogu da uništavam i kola i automobile i sve što mi se nađe ispred puta mogu da uništavam. Tako da idemo sad sve da ih pojedemo ovako. Yes, jam. Još uvijek imam neke stvari koje ne mogu da pojedem. Čekaj, mogu ove u
automobile. Mogu te automobile da pojedemo. Ljudi, ja postajem stvarno ogroman već, ovo sad nije normalno. Imam osjećaj kao da smo tek počeli, a ja sam već najveća beba ikad. Okej, ima ovih zelenih automobila, ne znam čemu to služi, ali sve ćemo da ih pojedemo. Mljac. Jako bi volio da mogu bebi da dam rok čokoladu, ali ne mogu, nije u stvarnom životu. Gle, koliki sam. Vi ako niste ljudi, sada možete da uzmete rok čokoladu na Rockfam shopu, kao i novi sveteći duks koji ja sada nosim. O, ja dok ovo pričam već sam džidovski postao. Ej, čekaj, ovdje imamo drugi autobus, to jest ovaj kamion na vatrogasti. Da li si ti svestan, kamiončiću, da ja tebe mogu da pojedem u jednom zalogaju? Pogledajte ovo, uništavam ga trenutno. Ajde, 2-1. Nije fair, ne možete 2-1. Još malo mu je ostalo helta. Ajde. To je to, uništili smo ih obojicu. Samo je još jedan ostao, kao što vidite. Piše samo broj 1. Sva kola sam pojeo, ljudi, pa ovaj grad je postao moj. Jeste vi svesni da ja više nemam šta da pojedem? Ljudi, ja postajem skoro velik kao zgrada. Pogledajte kako ovo izgleda. Ja sam u šoku, kunevam se. Idemo sad uništimo ovog policajca ovde. Znači, on je naš neprijatelj. A, toliko je teško da ne mogu. To je to. Uništio sam ga, najs. To jest nisam još, ti mene zezaš da ne mogu u jednom koraku. Hajde da mi njega ispovraćamo, ljudi. Okej, kako je teško da kontrolišete sve, ljudi, niste svesni. I još malo helta. Jel to to? Jeste, to je to. Pojeli smo ga, ljudi. Najs. Sad imamo 5 ostalih neprijatelja koje treba da nađemo. Pitam se kad ću moći iz zgrade da jedem. Još uvijek sam mali za zgrade. Ali možemo sve, automobile, kućice, sve što nam pada na pamet. Ej, šta se desi kada kliknemo Q? Kaže mi da mogu da kliknem Q, a ne, onda me vrati nazad. Tako da to ne želim, želim da postanem što veći, to je moj cilj u današnjem videu. Ovdje imamo nešto zeleno što mogu da pojedem, ne znam šta je to, je li to drvo? Njam. Ali piše mi između da imam 5 neprijatelja koje treba da pronađem, ljudi. Gde vi vidite neprijatelja? Moram da pojedem i ove automobile, ljudi, ja sam postajem nevjerovatno veliki, šta se dešava? 6 imam sad neprijatelja, pa gde su moji neprijatelji, alo? Skroz sam zoom autovao da ih vidim, ali ne. Evo su, ljudi, evo ga, ovaj automobil. Znači, njega sad treba da ispovraćam što više. To je to, povraćka. Ej, ne, zaglavio sam se. Oh my god. Sve je mali problem što ne mogu da se kontrolišem. A, ne vidim ništa. Tako da moramo da se udaljimo malo i iz daljine da povraćamo da ovaj auto. To je to. Skidio mi dosta helta, iako sam ogroman, ali to neće biti zadugo. Jer kao što vidite, meni fali još samo malo da ih uništim. Znači što ga vidite kako je ovdje pored mene, jedan auto na mene jednog mi skida previše helta. To nije fair, moram da se pomerim da malo jedem nešto. Daj mi ove autiće da se najedem, zato što su me baš uništili. Znači kako mi skida toliko puno helta jedan glupi autić policijski. Dva auta sad. Oh my god, uništit će me sigurno, ljudi, ovo sad nije fair. Idemo sad na njih. Jesi spremni? Zaletao sam se upravo i bam! Ali skidio mi previše, znači to nije nikako dobro. Pogledajte, gore mi je health desno. Ostalo je problem jer nemam više šta da pojedem u gradu, razumete? Evo ga drugi deo grada, kako dođem dotle? Ne mogu da preskočim? Yes, mogu! Okej, došao sam do drugog dela grada. Neko da tu sad ima hrane koliko god hoću. Njam, sve ću da im pojedem sad. Bukvalno sam sve pojao! Lansirali su mi u vazduh! Okej, šta se ovdje dešava? Daj mi sve to, daj mi ove... Ljudi, ja ću uskoro moći iz grade da pojedem. Gledaj koliki sam! Oh my god, šta se ovdje dešava? Ja se iskreno plašim sebe koliki sam postao. Toliko sam ogromno postao da ne mogu više da kontrolišem sebe. Sad sam napunio skoro skroz health, tako da moram da pronađem pod hito policiju. Gde? A, okej, evo se ovdje. Bam! Uništavanje totalno. A znate šta je problem? Oni meni sad skidaju 10.000 healta, a ja ne mogu njima toliko da skinem. To nije fair, oni su jači od mene. Evo se ovdje, kao što vidite. Tako da pokušat ću da ih ispovraćam. Ne! Skinut će mi sam health, ljudi! Pogledajte kako mi brzo skidaju. Kako je moguće da su oni jači od ovolike bebe? Ovo nije fair nikako. Moram da se fokusiram, skidio mi 10.000 helta po jednom metku. Da, oni će me uništiti, bukvalno. Čini mi se šta se desi kada kliknem ovo Q. Ne znam da li će to da me skemuje i da mi uzme svu veličinu, ali kao što vidite, desno mi piše da će dobiti 8+1. Hajde provamo, znači kada kliknem ovo, da vidimo... Znao sam! Skemovali su me! Ostao sam manji, ali navodno sad ću brže da rastem. Tako da sad kad ja ne mogu da porastem već brže, pogledajte, već sam ogroman. Dobijam 6.000 po hrani. Da, ja ću sad postati još veći nego malo pre. Kao što vidite, prošlo je 2 sekunde, već sad mogu da pojedem čoveka. Evo ga, mali gospodin, pa ti nisi ni svjestan šta te čeka upravo. Došao si kod bebe koji je jača nego prošli put. Njam. Evo ga, još jedan. I ti ćeš sad da dobiješ bebinu povraćku. Stani tu, to je to. Možemo, drveće sad, odlično. Da, sad sam već postao. Za 2 sekunde sam postao veći nego malo pre, pa to nije fair. Ono resetovanje mi je samo dalo još jaču moć, jer sam sad bukvalno duplo jači nego malo pre. Nisam znao da to može ovako. Ne mogu da proćem između zgrade koliko sam postao veliki. Aha, glavo, zaglavio sam se. Ljudi, ja sam se upravo zaglavio, bukvalno može da me ubije neko. Okej, uspio sam. Jedem sad sve pred sobom, da, bukvalno sam postao veći za 2 sekunde nego malo pre, što mi je trebalo 10 minuta. Gde su mi neprijatelji? Piše da imam samo još jednoga, ne znam ni gde. Okej, evo su vatrogasci, su neprijatelji sad. Da vidimo gde su. Okej, evo su ovde. Jedan će biti uništen sad i drugi sa njim još malo. Da vidimo. Još jedan je ostao pored. Ajde, priđi ako smeš. Ma ne sme on meni da priđe, to je problem. Okej, čekaj malo da ih ispovraćamo ovako. Dobro, to je to. Ovo će auto da ubije. Pa, kako je glup. Da, ljudi, ja sam sad postao veći nego malo pre. Što je vatrogasni kamion hoće od mene? Pa jesi ti svjesna da mogu da te progutam, bukvalno sa veći?
to je to uništenje. Ljudi, meni je bio cilj da postanem veći od zgrade, postao sam veći i to je to. Ostao nam je još ovdje neprijatelj, kao što vidite, samo još jedan poslednji. Da vidimo da li možemo da ga ubijemo povrećkom, a ne možemo jer ne mogu da vidim gdje je uopšte. Kako je teško biti ogromna beba. Nikad nisam mislio da ću to reći, ali ovo je nemoguće. Ja mislim da sam ja možda čak i oborio rekord za najveću bebu na planeti Zemlji. Pogledajte kako ovo izgleda. Čak i moji neprijatelji su sad male mrvice za mene, pogledajte ih. Svi pokušavaju da upiju jednu bebu, ali nemoguće. 7 neprijatelja sad imam. Ok, samo se razmnožavaju. Teško mi je da ih ciljam, ali ostalo im je jako malo helta, pogledajte. Samo još malo. Yes! To je to, uništeni su. Ja više ljudi stvarno ne mogu se kontrolišem, postao sam veći od skoro svih zgrada u gradu. I zato se moj posao ovdje završava. Kliknite kao na sljedeći video. I ne zaboravite, čokolade su na Rockfam shopu.